Ne znam, bukvalno kakav... Ne znam koji je to kompliment koji bi imao da udelim bilo kome, a da već nije pomenut. Tako ja bi opet bi se držao. Ajmo sad, duplarica, playboy, pare. Idemo. Da li je istina, Zorice? Zamoljen sam od strane određenih ljudi da ne pominjem imena. Uvek ne pominje imena i uvek je od nekog zamoljen. Ne, ne, stvarno, mogu da ih izgovorim. Bobane, tvoj menadžer koji je bio na žurci ovde pre par dana, koji me zamolio da ga ne pominjem ime, a znaš ko je? Prvo, ja ću te prekinuti, ali neću ti dozvoliti da mi postaviš. Ne, ne, postavljam tebi, postavljam njoj. Nemoš da mi postaviš pitanje, ali ne dozvoljavam ti, pazi. Pa pazi, nisam tražio dozvolu. Ti da postaviš pitanje. Nisam tražio dozvolu. Pa znaš što si malo pre pitao već, krenuo si sad ga ponavljaš. Znači, baviš se nekim stvarima, zašto ne, pitanje je, da li je spavala devojka sa menadžerom? Spavala je, živeli smo u istom hotelu. Ništa više. Nas 60 je spavalo. Jeste ili nije? U dve sobe. Znači, spavali smo pod istim krovom. Jasno. Jeste li bili pod sedativima ili... Znate, ja imam problem, nesanicu imam. 4 godine smo u istom hotelu, radimo. Ne, Bobane, niste me razumeli. Pošto imam insomniju često, ne mogu da spavam, pitam vas da li je bolji Stilnox ili Persen, bromazepam ili... Persen. Hvala. U životu nikad se kafetina ništa. Pomenut ću ime ovog puta zato što su rekli da foliram. Izvesni Vanja i Stefan Brauna, inače o tome bruji ceo Stefan Braun. Da, znamo napred, ćeš ja da ističem priču umesto tebe. Da li istina ste raskinuli samo zato što te uhvatio da se fizički voliš sa dečkom, drugim dečkom na 5. spratu. Ne, nije tačno. Ništa više, hvala. Raskinuli smo zato što mi je poklonio ovolikog slona i ja mu rekao da me guše i davi. Hvala. Toliko. Mogu ja pitam nešto? Ali ne, dragi ukućeni, nego gospodina Draško. Dragi Draško, prvo pitanje za vas. Kada ste i gde završili žurnalistiku? Nisam završio žurnalistiku, radim kao novinar na televiziji Kopernikus i ne mora, danas imamo 50 hvala, novinara. Hvala, koji... hvala, hvala, hvala. Drugo pitanje. Dobro. Ne mora koliko jezika govore. Čekaj, smo kvizli, izvinjavam se. Ne, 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 nije. Nego, vaš nastup prema ljudima ovde. Je moja lična stvar. Dobro. Drugo pitanje. Koliko imate godina? 22. Koliko se bavite novinarstvom? 2 godine. 2 godine. Vi sa 2 godine bavljate novinarstvom. Možete gospodinu da postavite ono pitanje koje ste postavili koji radi svoj posao koliko godina radite? 40 godina. Ja sam frizer, imam 37 godina. Od svoje 20. godine imam svoju privatnu radnju. Izveo sam 10 vrhunskih frizera sam izveo na put, znači 10 salona je od mene izašlo. Znači, živ, zdrav, prav, miran, povučen, odlika nesigurnih ljudi u svoj posao. Dobro. Ljudi koji ne znaju svoj posao je taj. Koliko imate to, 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 moje informacije su to, to i to, znači to vi radite. To psiholozi baš nemaju drugačije, ako je sve zanima, malo u psihologiju uzeti. Vidite! Kad smo već kod psihologije, ovo je klasičnije, mislim da je reč o psihijatri, a ne o psihologiji, jer se psihologija bavi nekim latentnim poremećajima, ali ne graničnim poremećajima ličnosti, borderline-ima i obsesivno-kompulzivnim strukturama. Vi ste, mladiću, užasno agresivni, užasno navalentni. Neću da kažem, možda ste... A to izgleda vama, samo što me prvi put vidite, jer nemate uopšte... Meni ili ostacimo... Molim vas, ukućite. Slađo, da li sam agresija? Dobro, ti se tako obhodiš uvek. Ja ga poznajem. A šta to znači da se tako obhodi uvek? Pa takav je, takav je tip. Ne, on znači može da dođe sve da nas je šamara, a vi slađo kažete... Ko priča o šamaranju? Ne, takav je... Ko priča ovde o šamaranju? Takav mu je narav. Da li mislite da se ovakva pitanja mogu postaviti u drugačem tonu? Ja mislim... Samo sa ovim tonom... Ono što ja mislim jeste da vi blage veze sa novinarskim poslom nemate. I zato sam saznao sve ono što 70 novinara naših 2,5 meseca nije uspelo. Aha, znači vi ste bolji od svih tih novinara koji se bave svojim poslom. Vi ste... Može Milana koja je novinarka Kurira da... Pa Milana bi svakako morala da mu replicira. Pa mislim, ne znam stvarno što da kažem. Ja bi znala. Nije to bilo interesantno. Može da bude i to. Pa, verovatno, čim nismo saznali, verovatno nam nije bilo interesantno.
saznali. Pa evo, pitat ću, ajde Milica. Izvinite, mogu samo još ovo, a da li vi, Draško, mislite da je smisao novinarstva? Dotle ste nas i doveli, naravno, ne vi, nego dotle nas je dovela žuta štampa. Da li je smisao novinarstva i da li nešto u novinarstvu danas znači? Ja se 30 godina bavim novinarstvom. Punih 30 godina. Bila sam najmlađi urednik na televiziji kulturno-umetničkog programa, kad ste vi verovatno bili u najavi, mislim, kad se niste bili ni rodili. Da li vi mislite da je novinarstvo to? Da li si spavao sa njom? Ko te, ne znam, obalio na šank? Ko te, mislim, da li je to? Da li su silikoni, silikonska dolina? Da li su to teme kojima vi... Šta ste vi to zapravo saznali? Kao vi nemate prljav veš. A šta ako ja sada kažem šta sam saznala vama? Šta biste vi radili sada pred 3 miliona ili 4 miliona ljudi kada bih rekla... Ja to nikad ne bih uradila, ali to je nepristojno. Odgovorio ili ne bih odgovorio? Šta imate da odgovore? Pa vi ne pitate ljude, vi konstatujete. Ja pitam, da li je istina? Svako moje pitanje počinje sa da li... Svako vaše pitanje počinje sa zamoljen sam od strane, pa ne znam koga, zamoljeni ste od strane Marsova. Ne, gospođa Radicinović nije slušala. Svako moje pitanje počinje sa da li je istina? Milena Duša, izvoli, izvoli. Ovo se nije odnosilo na tebe. Ovako, eto, Milicu bih pitala, pričala je pre nekoliko dana sa Peđom Dobojem kako ne želi dete. Pa me zanima sada da li trenutno sad u ovim godinama ne želi dete ili... Odgovorit će vam, Svadbu 25. augusta što ste zakazali, vi u Kuriru objavili, e kad budete to platili, onda će vam odgovoriti. Svadbu da nam organizujete, što ste vi zakazali. Mogu ja da probam, sigurno. Da, da nam plate. Da je na mestu pitati devojčicu od 20... Ne, Tijana, sačekaj se... Ja sam lepo pitala, ona to me priča ovde sa Peđom Dobojem, pa me zanima da li sada trenutno ne želi, da li ne želi u budućnosti, nije dovršila svoju konstataciju tada. Ja probam sam, sačekaj, volite sigurno. To. Ležala sam na krevetu, Nenad je bio pored mene, samo što nije ležao, već se ogledao. I kako je on ušao i Nenad, pošto samo prošao iza mojih leća, samo da se pogleda i da vrati napolje. I sad ja da bi njegovu pažnju zaokupila, ne bi li on prišao da sedi s nama jer nije sedao tu ceo dan. U tom trenutku me Peđa pitao, želiš dete? Ja sam rekla ne. I u tom trenutku se Nenad uključio u razgovor. A naravno da više od svega na ovom svetu želim dete, pogotovo sa Nenadom. Nije li to malo prelično pitanje, Milena? Mislim, jeste da je ovo reality, ali nije li to malo prelično pitanje? Pitati nekoga da li želi da ima dete? To se desilo u realitiju, ona je pričala sa Peđom o tome, ja sam samo to pitala, apsolutno. Tako da mi obeležimo ove želje. Da ćemo happy Harry. Kako? Harry. Iko ima reći. Happy, pa Harry. Hoćete kakirati? Kako rirate, čuti? Najti raš...